Mi bi volili sigurno tokom godine da imamo mnogo više tih megalomanskih akcija, ali finansijska sredstva ne dozvoljavaju, tako da smo u stanju obično jedno, dve do tri akcije godišnje da izvedemo koje su onako malo međunarodne i više dnevne. Posle uspješno osvojenog boteva najvišeg vrha Stare planine, koji je bio, čini mi se, pre jedno mjesec i po dana, ovoga puta na redu je najviši vrh na Balkanu, u Bugarskoj, u pitanju je znači Musala sa svih svojih 2925 metara, što bi se reklo vrh, znači najviši u rasponu od nekih skoro, ja mislim, i 700 na 1000 km. 18 člana je ekspedicija, to je ekipa od 18 planinara PK Vidlić, kreće u petak, da bi se pripremila, znači u Borovec smo, znači na noćenju, i da bi se pripremili za uspon u subotu uz, naravno, lepe vremenske uslove koje smo, znači, pratili i očekujemo ih, znači da uspješno osvojimo i Musalu sa svih svojih 2925 metara u subotu. Ukoliko sve prođe ok, a nadamo se, kao i mnošto puta kao do sada, u nedelju bi trebali da nastavimo nešto nižu šetnju, tj. Po obodu Rilskih planina i obilasku takozvanih sedam Rilskih jezera, znači po planini Rili. Kažu da je jedan prelepi pogled i imaju uopšte, to su negde, mislim, sva jezera od nekih 2000 do 2500-600 metara nadmorske visine, jezera koje su poređena na Rilskim planinama. Ono što je interesantno, rekli ste na samom početku da vi nestajete, da biste volili da tokom godine imate više ekspedicija. Rekli smo da 18 ljudi kreće petak, da tako kažemo, ka tom cilju koji ste zacrtali. Da li je vaš klub, da tako kažemo, otvoren za priliv novih članova? Jer reći ću vam ovako, da su me mnogo ljudi pitali gde bi mogli da se priključe, da vole eto te neke stvari. Evo ovako, znači, naš klub otprilike ima otprilike mnogo veće članstvo nego 18. U ovom momentu ne mogu tačno da vam kažem, ali sasvim sigurno postoje nekih 40-50 osoba koje idu tokom godine na akcijama koje mi organizujemo. Mora da znate da smo svi ozbiljni ljudi sa svojim poslovima i znači da je u ovom momentu 18 ljudi moglo otprilike da izdvoji svoje slobodno vreme da bi tako nešto. A sasvim sigurno postoji želja još mnogih. Mi sasvim sigurno znamo za još desetinu osoba koje jednostavno zbog svojih radnih obaveza nisu mogli. A ne može se svima na neki način utvrdimo termin 2 meseca unapred i jednostavno pokušavamo da uskladimo svoje obaveze u odnosu sa tim. Tako da, sigurno postoji još mnogo koji bi želeli da idu, a što se tiče novih članstva, prosto, jednostavno, otvoreni smo širokim rukama, širokim srcem za svakog novog člana ko želi da učestvuje u prirodi, ko želi da učestvuje u obilasku. Znači, naravno, počeći od možda nekih slabijih akcija, nižih visina, mi ovdje imamo, malte ne, svake druge, treće nedelje po Staroj planini ili, znači, obilazak vodopada, obilazak nekih dolova i tako. Znači, i nije, ja sam jedno 4-5 godina otprilike aktivan po ovom pitanju i mislim da nikada više nije bilo novih članova nego ove godine. Na naše veliko zadovoljstvo, to su stvarno novi, šta je nekako, otprilike dobri ljudi koji vole prirodu, i pravo mi je zadovoljstvo da upoznajemo nove kolege koji idu sa nama i kažu, znači, i za druge ostale, otvoreni smo, znači, članarina je stvarno simbolična, mislim da je prema Planinarskom savezu negde 1000 dinara, ne mislim, nego znam, 1000 dinara, znači, na godišnjem nivou, to je više nego, znači, sve naše akcije nisu komercijalne, postoje akcije koje nam sub, znači donira, nešto malo pomaže klub, postoje akcije koje sami plaćamo, ali to su stvarno sredstva tipa podelimo novac za benzin, podelimo novac za nešto, znači jednostavno tu nisu turističke ture, nego znači jednostavno one troškove što imamo, to podelimo i to je to. I eto, na kraju da kažemo, jeste li potpuno spremni za ovaj novi cilj koji je pred vama? Mi više nego spremni. Mi nespremni ne idemo na akciju, mi smo uvek otprilike pripremljeni za sva iskušenja koje nas čekaju na planini. Odlično, puno uspeha, pa da nam pošaljete koje fotografije su tekstili. U svakom slučaju, to se podrazumeva.